Pre svega istakla bi program podrške početnicima u poslovanju, koji se i u 2016. i u 2017. godini veoma uspešno sprovodio. Kroz taj program pružamo podršku mikro i malim privrednim društvima i preduzetnicima da započnu svoje poslovanje. Takođe, u 2018. godini nastavit ćemo da sprovodimo i program za podršku investicijama u privredi, ukratko razvojnim projektima. To je takođe program koji se uspešno sprovodio i 2016. i 2017. godine. A kroz oba programa, mogu reći, pružamo mogućnost privrednicima da kroz sredstva programa nabave opremu, novu ili polovnu do 5 godina starosti, da obave sanaciju, adaptaciju i rekonstrukciju kroz razvojne projekte i kupovinu ili izgradnju poslovnog ili proizvodnog prostora i da pribave trajna obrtna sredstva. Takođe, u 2018. godini nastavit ćemo sa sprovođenjem programa podrške mikro i malim privrednim društvima za nabavku opreme. Preporuka je naravno da i druge opštine upravo tako nešto urade, da okupe privrednike koji će razmenjivati svoje iskustva i koji će, da kažem, zajedno jače i sigurnije nastupati i na domaćem i na inostranom tržištu. Da li ovo zapravo pravi model kako država treba da pravi privredni ambijent umesto da izigrava menadžera? Svakako se slažem s vama u potpunosti. Da vam kažem nešto, izuzetno je bitno da država sarađuje sa privrednicima, da se jača to javno-privatno partnerstvo, da što više ostvarujemo saradnju sa udruženjima privrednika, naravno mi inače imamo već, da kažem, dobru saradnju sa Privrednom komorom Srbije, koja jeste predstavnik privrednika, tako da kažem, svakako država treba da ide što više u tom pravcu, da jača saradnju sa privrednicima i kroz različita udruženja.